Ćao svima, moje ime je Ivan i kao što sam juče u live-u obećao, kupio sam Honor Magic 7 Lite za recenziju. Zašto baš Honor Magic 7 Lite? Iz nekoliko razloga. Naime, imao sam i model Honor Magic 5 Lite i Honor Magic 6 Lite, eto da vidim i gdje je Honor Magic 7 Lite, a i u prošloj godini imao sam sve Honor modele. Honor Magic 6 Lite, Honor 200 Lite, Honor 200, Honor 200 Pro i Honor Magic 6 Pro koji koristim i dan danas kao primarni telefon. Kada sam koristio bio Honor Magic 5 Lite, odnosno kada sam kupovao, smatrao sam da bi taj telefon mogao biti savršen za neku backup opciju, za neki rezervni telefon, na koga nećemo previše obraćati pažnju, da ga ne oštetimo, ne izgulimo ili nešto, jer nije skup, a donosio je puno toga. Međutim, taj model mi nikako nije odgovarao. Honor Magic 6 Lite je već bio dosta bolji po mnogo čemu, međutim nekako nekompletan model. Po specifikacijama ovaj Honor Magic 7 Lite nije ništa spektakularno napredovao u odnosu na Honor Magic 6 Lite. Naime, isti je chipset u njemu, isti je glavni kamera senzor, isti je ekran. Vidjet ćemo da li su popravili autonomiju, pošto sad ima čak 6600 mAh bateriju i malo su promenili dizajn. Inače, ovaj telefon je kupljen sada nov u Tehnomediji, ali je telefon bio raspakovan. Kada sam kupio, znači ovo su mi oni upakovali, tako da sam kupio nov, ali raspakovan telefon. Naravno, odlepit ću ovu nalepnicu. Insistirao sam da kupim u ovoj ljubičastoj boji, da sam kupio u ovako tamnoj boji kao što je kod modela Honor Magic 6 Pro, onda sam mogao da kupim vakuum pakovanje, međutim ja sam želeo da bude u ovoj ljubičastoj i deluje dosta lakše s obzirom na ovih 229 grama, deluje dosta tanje, plastičan je ovaj okvir, da vidimo da li ima nešto struju u njemu. Ekran je dijagonale 6,78 inča, ima deklarisanu vidljivost čak 4000 niti u piku, ne znam koliko je u HBM režimu, tek ću se upoznati sa tim nekim specifikacijama. Podržava 66 W žično punjenje, isto kao i Honor Magic 6 Pro. U prodajnom pakovanju dolazi samo kabel Type A na Type C, dok su prošle godine Honor 200 Pro i Honor Magic 6 Pro dolazili sa Type C sa obe strane kabla. Tu je još iglica za vađenje SIM i ničega više. Dakle, punjač nema. Sad, ko se registruje na zvaničnoj Honorovoj stranici, dobija garanciju godinu dana za lom ekrana. Znači, u slučaju da se ekran polomi ili da bilo šta ne funkcioniše na ovom ekranu, godinu dana je rok za zamjenu ekrana besplatno. Tako da, eto, baš su sigurni kada je u pitanju ovaj telefon. Ja ću ovo malo više obrisati i iz Nothinga prebacujem karticu, tako da od ovog trenutka koristim dva Honor modela, pa ću vidjeti kako će se pokazati. Recenzija ide za nekih 10-15 dana, inače ovaj telefon ću staviti odmah na oglas. Platio sam 29.990 dinara, to je neki promo period. Po toj istoj ceni ću staviti na oglase, pa ukoliko neko želi da kupi ovaj telefon i time mi omogući da što pre kupim ja neki sljedeći za recenziju, neka se javi, bilo ovako u komentarima, bilo u Telegram grupi ili na Kupujem Prodajem. Pozdravljam vas do nekog narednog videa.